sa nama biti gospodin Dejan Anđus, novinar. Dobro jutro, gospodin Anđus, i dobrodošli. Nisam mogla da preskočimo da vas ipak ne pozovemo da i danas budete sa nama. Ja moram da kažem, žao mi je što nam je posljednji dan, ali hvala Bogu da nije zadnji. Jeste, da. To kako ste izrekli, gledaoci bi pomislili da odlazite sa Kepija. Rekla sam predzasluženi odmor. E, to je drugo. Da, da, rekla. Propustio sam ovaj drugi deo rečenice. Ne brinite, ne brinite. Pa zasluženo se odmorite, zaslužili ste. Hoću, hvala. U međuvremenu, zamolit ću vas za komentar na aktualne sportske teme. Ne bismo li onda imali vremena i da pređemo na ove aktualno svetsko-političke, odnosno globalne teme koje su zagrejane. Globalno unutrašnje. Globalno unutrašnje, kako drugačije. Pretpostavljam da ste pratili i meč Novaka Đokovića, ali i onaj vrlo zanimljiv govor kada je rekao da je već čuo da Španci ne odustaju. Negde meni to zaista privuklo pažnju. Ako ste inspirisani po tom pitanju ili uspesima Ivane Španović od ne baš skoro Ivane Vulete, srpske odbojkašice također su spremne za obaranje novih rekla. Izrešetaste me hobi pitanjima, pošto ovaj sport je moj hobi. Hvala Bogu da nije moje zanimanje. A opet, što bi rekli ljudi, jako je teško stvarno pričati o tome, pošto sam ja tu temeljiti i detaljista, bar dok sam se time bavio. Novak Đoković, on je zaokružen životni i sportski ciklus, rekorder svih rekorda, to nikada niko neće nadmašiti. Preti opasnost da ovaj Alkaraz možda u nekom narednom periodu to nadmaše, pitanje, možda taj dečko bude pao u igri u nekom trenutku svoje karijere. Ovo što je Novak Đoković postigao, to je kulminacija tog sporta. Sva slavna imena je potro. Ja imam dosta specifično mišljenje o njemu, to je jedan neobičan igrač. Vi kad pogledate, on nije najbolji server na svetu, vi kad pogledate, on nije najbolji, ne znam, backhand igrač na svetu, on nije najbolji tehničar na svetu, nije ni najbrži. Možete iz istorije tenisa da izvučete mnogo tenisera, asova, koji su sve elemente imali, svaki od ponaosob elemenata imali bolji od njega. Međutim, kad sve saberete u jednu ličnost, on to sve posjeduje i on je kao neki nadrealni tu ratnik. Dakle, 10 teniskih elemenata, on to sve sabira u sebi u odnosu na Samprasa, Borga, Mekiroja, Konorsa, Agasija i sve ostale kroz istoriju Lendla. I jedna zaista neobična priča koja vidim da nije do kraja izučavana. Jer, kažem vam, ako pogledate, nijedan element mu nije najbolji na svetu. Kad sve saberete, on je najbolji igrač u istoriji tenisa. Ovo je, to samo on može, u smislu kada su ga svi teniski rečeno sahranili nakon ovog poraza od Alkaraza, da bukvalno mesec dana kasnije mu uzvrati na ovakav način, i to nakon izgubljenog prvog seta, nakon izgubljenog brejka, kada se činilo da je 2-0 za Alkaraza, nakon tog toplotnog udara gde se on trese u groznici, gde misle da će on da se sruši, on se vraća jači nego ikad i pobeđuje ga u takvom meču i osvaja ko zna koji, kako se zove, ATP turnir, i po tom pitanju i po tom parametru je rekorder, ne samo po Grand Slamovima. I onda kad saberete taj ukupan skor Grand Slamovi plus ATP turniri, to je nešto nedosanjano, nedostignuto u istoriji belog sporta. To je što se tiče Đokovića. Uz jednu šalu, jedna moja prijateljica kaže, ova supruga da nešto da jede i tako dalje, a to je naravno šala, pošto on vrlo često to kolabira i tako dalje, i posle toga se praćakne, oživi i onda je jači nego što je bio 5 minuta ranije. Što se tiče Ivane Španović, i ona je zaokružila svoj životni sportski ciklus i ostaje samo taj pokušaj olimpijskih igara, medalje sljedeće godine u Parizu. Ona je do sada, nju su pratili maleri, ona je godinama jedan od 2, 3 najbolja ženska skakača u dalj. Način na koji njoj je oteta olimpijska medalja sa otpalim brojem sa dresa i način na koji je oteta pobjeda Čaviću, gde su prvo rekli da nije pobedio, a posle toga su priznali da je bio prvi u trci, ali nije sa dovoljnim intenzitetom pritisnuo taster, to ostaje zapisano u istoriji olimpijskih igara. I oba naša slavna sportista su tako ostali bez Ivana bez medalje, a Čavić bez zlatne olimpijske medalje. Ja ne znam da se u istoriji atletike desilo da takmičarka koja osvoji medalju zato što je otpao broj sa dresa, da je broj sa dresa sastavni deo opreme i sastavni deo njenog tela. To je se sve vratilo pre nekoliko dana prošle nedelje. Postala je svetski prvak. opet kako se zove, pošto ja poznajem te odnose i te stvari, postoji jedan čovjek koji je, kako bih rekao, to bajao, ako ste to primetili, a to se njemu ne dešava prvi put u životu, mislim, pošto se mi 30 godina znamo i družimo, a to je predsjednik Republike, Aleksandar Vučić. I na onom prijemu, dakle, on je pita Ivana što si skočila pola metra ranije. Znači, ona je već imala rezultat za medalju u kvalifikacijama, samo što se odrazila mnogo pre bele linije. Što je dokaz da on to prati i ja znam da prati kad je ona u pitanju tu karijeru i prati atletski rad, ali posebno je ona ljubimica i mezimica i opravdano i stalno se očekivala ta njena medalja i pošto ja poznajem Vučića dobro, dakle ono baš u njegovom mandatu, pošto stalno pre toga je ostajala bez tih odličija i napokon to je ta priča. Mi imamo najzad svetskog prvaka u skoku u dalj, mi to nećemo imati narednih 100 godina. Od Nenada Stekića, muškog skakača, mi nismo imali takvog veličanstvenog asa atletskog u toj disciplini. Ona je pobedila Amerikanku, ovu Taru Davis, koja je olimpijska prvakinja i tako dalje i tako bliže. Odbojkašice, fenomen. Dakle, one neprestano donose medalje sa najvećih takmičenja, dvostruke svetske prvakinje, evropske prvakinje, sada brane evropsku medalju, bronzanu, čini mi se, ne, srebrnu medalju brane. Više sam i pozaboravljao njihove medalje. Strašno radi ovaj trener, Giovanni Gvideti, to je najbolji trener na svetu i to je pravi fenomen da je on došao ovde da radi i da vodi našu reprezentaciju i ja očekujem medalju, samo pitanje šta, kada i kako. Ključan meč je, zna se, četvrtfinale. Da, evo vidimo da su zaista spremne i za ponos cijele nacije. Kako uspesi Novaka Đokovića, tako i Ivane Vulete. Neviđeni uspesi, zaista. Da, neopisivi, da. Da, sad, izgrađen je, juče bilo otvaranje novog stadiona Dubočica u Leskovcu. Ne znam koliko je ta tema vama interesantna po pitanju same izgradnje stadiona, ali predsjednik je juče najavio da će tu prvi put zaigrati reprezentacije Srbije protiv reprezentacije Bugarske. Pa mislim, ovo što Vučić radi, to jeste fenomen, zato što treba osmisliti sve te aktivnosti. Ja imam specifično mišljenje o državi Srbiji i nemali broj puta sam izrekao što javno, a ono što je bitnije što tajno, što privatno. Srbija jeste najveća sila na Balkanu u svakom smislu, u privrednom, po ljudstvu, oružano. Međutim, Srbija je na jednom nezgodnom mestu. Srbija je kontinentalna zemlja, stešnjena i stisnuta na Balkanu, koja ne izlazi na topla mora i od Srbije je teško napraviti atraktivnu lokaciju u nekoliko smislova. Dakle, vi možete turistički da radite od Srbije, ali to su planine, to su fenomen, kako se zove, banje, koje opet treba oživeti, osmisliti, osavremeniti, pošto je to sve bilo zapušteno decenijama. I to su, kako se zove, znamenitosti koje nema niko na svetu, to ljudi ne znaju ili ne prate, a to su, recimo, naši manastiri. Znači, ja sam neko ko obilazim Italiju, obilazim Veneciju, obilazim Barcelonu i tako dalje. To su gradovi od 1300, 1500, 1700. godine, a i sami znate, pošto isto obilazite. Međutim, ovi manastiri su iz 3., 6., 9. veka. To je 1000 godina pre Venecije. Toga je Srbija premrežena. Ja sam dobio skoro jednu monografiju od direktora kako se zove, Arene, Nebojša Žugića, mog velikog prijatelja, i napisao mi jednu poruku, kaže, obrati pažnju, pošto to je skupocena monografija u kožnom povezu, on je to dao predsjedniku Vučiću, dao je meni, znači sam ja zahvalan kao penzioner, i dao je Donaldu Trampu, sad prilikom potpisivanja ugovora sa njim. To je ta monografija, ona je urađena u 5 primjeraka kod njega u kabinetu, kao reprezentativni poklon. I vi tamo imate preko 2000 stranica, ja sam je jedva dovukao kući, dakle, bukvalno je teška, ne možete nosite. I tu imate preko 2000 manastira samo na teritoriji Republike Srbije. Ne, a ne što bi se reklo srpskih zemalja. Ja nisam čuo za polovinu tih manastira. Dakle, Srbija ima te dragocenosti skrivene, ali ona nije atraktivna lokacija u smislu da je mediteranska zemlja, da ima more i tako dalje. Dakle, prvo to treba napraviti od Srbije. Drugo, napraviti od Srbije fudbalsku zemlju, fudbalsko-poslovnu zemlju. Prvo, to je mala, neatraktivna liga koja ima 2 velikana fudbalska kluba, 3. veliki klub kroz istoriju Vojvodina i nekoliko, 4. OFK Beograd koja je umrla i sada pokušava da živi. I sad imate nekoliko tih poznatih fudbalskih gradova gde su nastajali asovi, veliki klubovi iz one Jugoslavije koji nisu osvajali trofeje, ali su kako se zove, miljenici svoje sredine. To vam je Radnički iz Niša, to vam je Napredak iz Kruševca i sada da ne nabrajam, to je Spartak iz Subotice. Od takve lige treba napraviti atrakciju i od tih gradova treba napraviti fudbalske, sportske centre, rivale prestonom Beogradu, uputiti tu publiku da navija za svoje klubove, da se vrati svojim klubovima, kao što je u onoj Jugoslaviji bilo, pa je Dubočica iz Leskovca imala 5.000 i 10.000 navijača u drugoj ligi, ona je bila večiti drugoligaš. Radnički iz Pirota, da ne pričam, Timok iz Zaječara. Dakle, to je Loznica koja ima i na boksu 5.000 navijača, kamoli na futbalu, kroz istoriju i dok je bila u Srpskoj ligi, a jedno vreme igrala i prvu ligu ove skraćene države, pričam za Loznicu. Sad to treba smisliti, sagraditi tamo stadione, da ti gradovi liče na moderne evropske gradove. Kroz tu infrastrukturu uposliti ljude, zaposliti, ti stadioni treba da budu, kompletni centri i poslovni objekti. Tu treba da budu restorani, tu treba da budu kafići, tu treba, da budu kancelarije, firme, možda i sedišta stranih kompanija koja tamo dođu i na sve to vi treba da privučite ljude da gledaju sam fudbal. Dakle, stadion je zbog fudbala, nije zbog svih ovih pratećih elemenata. Fudbal se igra zbog fudbala, stadion je zbog fudbala. Dakle, ta prva namena da to bude fudbalski nešto i da taj grad dolazi na utakmice, za to treba dalje korake raditi, a to znači napraviti još jaču fudbalsku ligu, napraviti konkurenciju, da bi to neko gledao u današnjoj eri gde ljudi imaju arenu 1, 2, 3, 5, 8 i 10, gde gledaju englesku ligu, sve utakmice. U vreme našeg detinjstva je bila jedna utakmica godišnja, ako pogledate iz engleskog fudbala, ili sportska sreda za evropske utakmice. Vi sada imate kompletna engleska, španska, italijanska prvenstva na svim kanalima i vi sad treba da uputite jedan Leskovac koji je juče bio na ulici, kome je zamrla privreda pod Miloševićem i kasnije sve promašaj pod Osom. Vi sad to treba da oživite, znači ceo taj grad koji se pre rata zvao za vreme Kraljevine Srpski Manchester, pa onda Dubočica samim tim je Srpski Manchester United, pošto ima inače i crvene dresove. Ja ne znam, znači to treba osmisliti i marketinški sve za početak odvojiti nekoliko stotina miliona evra, sagraditi stadion, vratiti tamo fudbal, kroz fudbal vratiti poslove, sve ovo što vam pričam i na sve to napraviti fudbalsku ligu, konkurenciju i zanimljivu Srbiju, ne znam kako bih rekao, sportsku, turističku destinaciju. To je, za mene su neke od tih stvari skoro pa nemoguće. Dakle, tu su neverovatni pokušaj to što on radi, pričam o Vučiću i to je zaista fenomen. Inače, ja pretpostavljam da on ima tu precizne podatke. To su gradovi koji bi umrli, koji bi zamrli. Oni bez ovog načina rada i ovo što on radi, to bi netragom nestalo jer je to propadalo 30 i više godina. To važi i za Leskovac, to važi i za Pirot, to važi i za Zaječar i tako dalje, i za Bor, i Majdanpek, Loznicu i to. Jasno. Hvala vam najlepše na preciznim komentarima vezanim za sport. I nisam samo stigao, je li pao avion Prigožinu? Sad sam, s obzirom na moje veliko zadovoljstvo, ostalo nam je vremena, pa ću vas zamoliti i za komentar. Ja sam mislio da je gotovo. Ne. Evo, ja ću sad ustati da vam ponudim... Hvala. Ustaću da vam ponudim i malo mog radnog materijala. Šta da mi ponudite? Pa čisto da se uverite da to zaista jeste glavna tema, kako kod nas, tako i u globalu. Ja se odmah zbunim ovaj kruna unak. Ne. Kažete mi što... Nudim vam naslovne strane. Nisam ponovno naočarim. Jedino Blic smatra da je saobraćajna nesreća Darka Lazića bitnija od misterije Prigožina, tako da to stavljamo po strani. To smatra Blic. Ali evo, čudna pogibija Putinovog kuvara. Postoje i nekoliko teorija šta se dogodilo, ali ja bih voljela da čujem vašu. Informer sam video, pošto sam, kako se zove, i gostovao tamo, što se tiče ovog naslova u Blicu, taj Darko Lazić, koliko sam zapamtio, stalno ima saobraćajne nesreće. Da, i svadbe. Svadbe i nesreće. To je zaštitni znak ovaj njegov. On iz nesreće u nesreću ide. Ovako, to i tako. Saobraćaj, nekažnjeno. Ne postoje bodovi, ništa. Ne, on čak ni nema vozačku dozvolu. I bez vozačke. Pa da. I to neki Mercedes, ne znam šta je... Nisam ispratila. Pa mislim, slabo je šta od njega ostalo. Zanimljiva pojava, kažem da tako krstari sa tim Mercedesom bez dozvoli da ide sa tumbacije na pretumbaciju. Ovo je zaista koloritna ličnost, taj Darko Lazić. Nisam ispratio šta peva, ali obratit ću pažnju u narednom periodu. Baš je zanimljiv lik. Što se tiče Prigožina... Jedino što sam siguran to je da nije stradao u avionskoj nesreći. Sve drugo moguće, ja? Pa... kažem, jedino što sam siguran, teo sam da kažem izraz potpisujem, ali nemam šta potpisujem, pošto sam u penziji, pa nemam ovlašćenja ništa potpisujem, pa sam se tu zaustavio da ne koristim ta izraz. Ja sam jako precizan čovjek. Ako bih rekao potpisujem, neko bih rekao pa izvoli pa potpiši. Jedino što sam ubeđen to je da nije bio u avionu, jer nema razloga da bude u avionu, da doputuje iz Afrike za Moskvu, onda munjevito. On ko Darko Lazić, samo na nebu. Znači, ne skida se iz aviona. On, od kad je probao puč, on je stalno na nebu. Možda je to simbolično. Dakle, on se ne spušta na zemlju. On ili leti za Afriku, ili leti za Moskvu, ili iz Moskve... San Petersburg. Ono, dakle si krenuo, ima Tozočeva pesma, Leno, Leno, Magdaleno, kud sam pošao, tud sam krenuo. Dakle, ono, iz Biblije, kako se zove, prah u prah i ono to, dakle si krenuo i tako dalje. Dakle, to je jedna simbolika službe ruske, da li vojne, da li civilne, u svakom slučaju u njega nema, te nema. Po nekom mom skromnom uverenju i ubeđenju, poznajući rusku istoriju i opšte istoriju velikih sila, pogotovo Rusije, za onaka pokušaj pobune i puča, izbacivanja vlasti iznutra, to je kod njih kratko jasno da. Znači, to se zove streljanje i to u ubrzanom postupku, petodnevnom na nekom vojnom sudu, i to je ta priča. I nema nikakvog razloga da on bude na slobodi sve ovo vreme i da se on švrćka avionima. Potpuno nelogično bilo to da je on otputovao u Belorusiju. Što bi on otputovao u Belorusiju? Kod Lukašenka, pa Lukašenko je zapravo Putin. Dakle, to je bila igra senki, da vi bežeći od Putina, bežite kod Putina. Naprimjer, to što je saopšteno, nema nikakve logike. On bi pobegao u Kopenhagen, ali u Malme, u Štoholm. U Malme, kod mog ujaka, ali ne bi svakako pobegao u Belorusiju, jer tu nema bežanja. Dakle, to je pod domašajem Putinovim. Tako da je sve to u samom startu bilo smešno i karikiranje situacije. Posle toga one misteriozne fotografije gdje oni njega skidaju, što bi rekli u donji veša, što bi naš narod rekao u gaće i tako dalje, da onaj zemljani pod. Prema tome, pitanje je kad su ti snimci nastali. Zatim, tu vidim da je nestala cela garnitura s njim, ceo taj komandni kadar, taj njegov zamenik, da ih sada ne nabrajamo imena, jeste, Utkin i to društvo. Prema tome, oni su svi potrpani na jednom mestu. A nema nikakvog razloga potrpati ih u avion, žrtvovati pilota, kopilota i misterioznu stewardesu koja objavljuje misteriozne objave. Tako da je ta priča ranije završena. Siguran sam da nije bilo avionske nesreće i da on nije stradao u avionu. I onaj snimak ništa ne govori. Vi vidite iz vedra neba pad letilice kao NLO na nekoj poljani. To može da bude i oborena bespilotna letilica. Dakle, posle toga ide kratilica, imate i sečen snimak. Dakle, imate nešto pada iz vedra neba i posle jednu gomilu gvožđa na onoj ledini, tako precizno spržena da ne možete da utvrdite ništa. Ni tip letelice, ako pažljivo pogledate taj snimak. A recimo potencijalno od leševa ne bi ostalo ništa. To je izgorelo, to bi otišlo u prah i pepeo. Kao što i kažu. Tako da je ukratko to moje mišljenje. Mislim, moje mišljenje je da nije u životu već jako dugo, ali potpisujem da nije u avionu. Dobro. S jedne strane, čudno jeste to što se negde čekalo 2 meseca od pokušaja tog puča u Moskvi do njegovog... Pa ništa se nije čekalo. Dakle, u suštinskom stvarnom životu se momentalno reagovalo, a u ovome propagandnom, ovom pseudoživotu za mase i za čovečanstvo, i sad ovakvi kao što sam ja i vi, ima u ovom trenutku, prepostavljam, pod kapom nebeskom najmanje jedno 5000 emisija, baš u ovom, recimo, trenutku. Da, sigurno. Za nas ovakve i za milijarde gledalaca je smišljeno ovo. A u stvarnom životu zna se kako Rusi to rade u takvim situacijama. Upravo dnevne novine koje se bave ovom temom danas su objavili niz nekih ljudi koji su bili bliski sa predsjednikom Putinom, pa su se onda javno drznuli da kažu kako ovaj rat ne ide baš kako je on planirao, kako je to jedna velika sramota za Rusku federaciju i njihov način ratovanja. I mnogi od njih su završili padom kroz prozor, otrovani, ili 2 novinarke su ubijene. Oni kažu da je to sve delo Vladimira Putina. Ja sam ne znam. Imate već nekoliko knjiga na tu temu. Sljedeći put kad budete došli s odmora poklonit ću vam jednu od tih knjiga. Tu se ne radi o Vladimiru Putinu, tu se radi o sistemu, da li se zoveš Putin ili Aleksandrov, u tom sistemu nije uopšte bitno ni važno. Da li se zovete Jurij Andropov ili se zovete Konstantin Černjenkov, vi ste mladi pa se ne sjećate tih imena pre dolaska Gorbačova. U svakom slučaju to je taj sistem, tako se brani imperija i carstvo. Oni imaju tu filozofiju života. Putin i da hoće ne bi mogao drugačije da se ponaša u tom carstvu i načinu na koji ruska država funkcioniše kroz istoriju, od Ivana Groznog pa nadalje. Ako su zacrtali da kreću u svetu misiju, kako bi oni rekli, a ja mislim da greše, i mislim da neće uspeti, a to je da potru Ukrajinu, da nestane ukrajinski narod, da ih prefabrikuju i pretvore, kako bi oni rekli, u ono što jesu, a ponovo Ruse, a oni kažu da nisu, kažu da su Ukrajinci. Kada se takav cilj zacrta, posle nekoliko neuspjelih pokušaja, poraza, dakle, počeš od Afganistana, pa raspada SSR-a, pa onda Gruzija, dakle, nije ona vraćena u sastav Ruske imperije, ali je došlo do tumbacije, do promene rukovodstva Gruzije, to da, do iznutra promene vlasti, pa je dovedena proruska garnitura, ali Gruzija i dalje Gruzija, nije Rusija. Ovaj pokušaj, dakle, posle mnogo vremena pokušaj da se nešto ponovo pretvori u Rusiju, dakle, da se anektira. Tako je Hitler anektirao Austriju. Ne postoji Austrija, aneksija znači pripajanje. I to je uradio s Banatom. Prema tome, ovo je prvi pokušaj Rusije nakon raspada SSR-a da jednu ogromnu teritoriju, u ovom slučaju ogromnu državu u Ukrajinu, 50 miliona ljudi i najveću teritoriju uz Rusku, i najveću državu Evrope uz Rusiju, teritorijalno, da pretvore ponovo u Rusiju. Za to su potrebni neviđeni resursi i tako dalje. I ako je donesena ta odluka, donesena je, tu milosti nema. Zbog toga vam ovo pričam. I svaki iole biznismen koji se drzne da ugrozi tu temu i tu priču mora da strada ritualno i simbolično. To ne važi za običan narod. Dakle, za običan narod neće da dobiju ni 10 ni 15 godina. Tamo ako nešto drljaju po tim društvenim mrežama, daš mu mesec dana i tako dalje. Ima tu anonimaca, znači milioni, prema tome nije smisao taj da se trpaju u zatvore milioni podanika, ali je smisao da se kažnjavaju oni koji su po uverenju te ruske garniture, na čijem čelu je Putin, ali kažem, kroz njihovu istoriju, vama je majka Rusija dala sve, vi ste, živite bogatim životom i tako dalje, vi to morate da uzvratite. Gde god se oseti da takav pojedinac koji živi srećnim i bogatim, beričetnim životom, zahvaljujući ne samo svojoj pameti, nego majci Rusiji, kad takav ugrozi sveti cilj, a ovo je neviđeno krupan cilj, prvi takav cilj nakon raspada SSR-a, taj plaća to životom. Oni to čak i ne kriju, oni to ni ne rade u rukavicama, jedino što ne ostavljaju formalne dokaze. Ali način na koji rade sve to jeste upravo da se ispravno shvati ova situacija. Dakle, ne kriju se da su vinovnici, ali ako baš terate mak na konac i hoćete da utvrdite, istraga će pokazati, istraga neće ništa pokazati. I na sve te nestale likove imate jednog lika da ja stalno to ponavljam, a to je Romana Bramović. Dakle, taj gospodin se više nikad nije pojavio. Ja sam ga gotovo i zaboravila. Zaboravili su ga i u Čelziju. Da. Šta se desilo s tim što je? Pa ne znam, bila je primopredaja kluba, sećate se, smo o tome pričali. Uvažena gospođice pre možda, može biti i 2 godine, od tada ni traga ni glasa. Da, to znači da ja proslavljam 2 godine rada. Jer to jeste bila jedna od mojih prvih emisija sa vama. To vi pamtite. Ja otprilike pamtim da dolazim jedno 2,5 godine. Je li tako? Tako, tako. Znači već 2 godine? Da, evo sad u septembru. Već ste zašli u godine? Već sam zagazila. Što nije u redu reći dami, ali... Ne, sa svim je u redu, ja se ne... Ali vaše vreme tek dolazi? Jeste, i to ste negde u pravu. To smo znali u startu. Ne znam, nadam se da će biti tako. U svakom slučaju, čemu onda ovo zamagljivanje javnosti? Pa nije zamagljivanje, trude se i naši novinari. Šta će, ljudi pišu, preuzimaju svjetskih medija, jednostavno šta da se radi. I vi ako pogledate, sva 3 naslova su oprečna. Imate i Telegraf, Informer i Alo, dakle, sada ne čitam naslov. U jednim novinama Srpski telegraf, Prigožin lažirao smrt. Da. U drugim novinama bio poturen eksploziv avionu u Informeru današnjem, a u Alovu kod uvaženog kolege Vasilija Papovića čudna pogibija Putinovog kuvara. Prema tome imate nekoliko verzija. Da, da, pa ja sam počela ovaj jutarnji program. U svakom slučaju naši novinari nisu mutavi i naivni, pošto ja poznajem svu trojicu glavnih urednika i sva trojica su mi drugovi, vrlo vešto su ovo dali i ostavili su nekoliko solucija. Prema tome, građani Srbije, kupite novine. Tačno. Odvojite 40-50 dinara, pa pročitajte. Da. Trebalo je to napisati. Dakle, ja izuzetno cenim poštujem novinarski rad, što to ljudi ne znaju. To je proizvod, ovo je proizvod. Prodaje se kao što pekar prodaje hleb. Dakle, ovdje ljudi ovo moraju sve da popune, da napišu, da bi zaradili platu. A sve to ukupno košta, ne znam, 50 dinara. Prema tome, a hoćemo da živimo u modernoj državi evropskoj. Izvolite, građani, platite 50 dinara, nije važno da li se slažete ili ne slažete, kupite novine. Moram da vas pitam jednu stvar. S obzirom da ste, vi imate ozbiljnu novinarsku karijeru, kako se postaje ozbiljan novinar? Ja imam ozbiljnu životnu karijeru. Pre svega, dobro, ako negde ide... A što se tiče novinarske, nema pravila. Kod mene sve ispalo slučajno i spontano u životu. Mada sam ja bio naklonjen tome još u detinjstvu i šta ja znam tamo kroz srednju školu i želeo sam da budem novinar. A kasnije kad sam postao novinar, želeo sam da ne budem novinar. Ja mislite da i mene slična sudbina čeka? Ne, vi ste izuzetni. Ali ja na početku nisam htjela da budem novinar. Pa zato ćete i uspeti. Možda imam više sreće. Dobro, u svakom slučaju vidjet ćemo. Ja sad ću se pozdraviti sa vama, zahvalit ću vam se na tome što ste bili gost od našeg jutarnjeg programa i što ste pomenuli upravo sve ove novine. Ja sam inače uvijek više na strani novinarki nego novinara. Po tome sam poznat. A sigurno da i za to ima neki razlog? Pa ima za to, senzibilitet. Su novinarke ugroženije nekako? Pa niste baš ugroženije, ali kako se zove i ne bi ni valjalo da jeste. Ne bi ni valjalo, da. Dobro, hvala vam gospodine Anđus na tome što ste bili gost od našeg jutarnjeg programa.